smo s tebi, mi se bavimo. Zdenka se čuje to. E to, Zdenka, to. Zdenka čeka da vidimo kako se čuje. Ona misli što. Čekaj, moram da se primaknem, znaš, ipak ovaj... Ajoj! Samo da vidimo, kako ti to spretno rukicama svojim radiš. Viš ovako. Mene, kako namješta čaša u kuhinji. Čekaj, koliko je to ostalo, nije baš puno ostalo. Ali ovako kao sendviče više sečeš, jel? Da, kao sendvič. Čekaj, dobro, to je sa torte, jel tako? Pa, da. Komad nečega, to je torta. Torta, evo vidiš. Aha, to ispadne ovako, jel? Da. Dobro, malo je stisneš ti prstićima tvojim. Malo, da, ispipam ja. I dobro? Dobro, Zdenka, to je, Zdenka, to je to, jel tako? Da, da. To je ovaj predodlazak, ovaj Sašin na... Na Zeland, jel tako? Jeste, i ti sečeš sad nama tortu, deliš nam u stvari. Jeste, ja sam i pravila mojim rukama i to je to. Aha. Dobro, sad, znači pravila si svojim rukama, sad možeš i da stiskaš. Pogledaj što je lepa, pogledaj što je lepa, pogledaj što je lepa. Mogu i da stiskaš. Znači pravila si svojim rukama, sad možeš i da stiskaš svojim rukama. Vidi kako je lepa. Lepa je. Pa dobro, bilo. Ja. Moraš malo da mi samo da očmo. Bila je lepa, da. Očmo. Seda glavo. Očmo. Aha, šta sad? Neću. E, lepo se to sad isekla na kraju. To je ispalo dobro, s obzirom kako se stiskala. A ovo je parče što je ostalo. Hoćeš ovo je malo? Ne, neću hvalati. Ne, nemoj da. Sigurno neću. Ne, Zdenka više. Evo je Saša. Spreman je za odlazak na put. Malo se ošišao. Totirao se. Nije zaboravio, to odgovara opisu u dozvoli. Znači, znači sve odgovara, znači možeš da voziš. E, Saša, reci mi kako se osjećaš, trenutno je zima ovdje, imaš još dva dana loženja, u nedjelju već će za tebe biti leto, tako molim te prokomentariši taj fenomen, ono, divno je to. Sad se vidim u džemperu, ono, imaš vjerojatno i dugačke gaće, pretpostavljam da. Dobro si se obukao, uglavnom hladno je. A nedelja? Možda na plaži budeš, a? Da, da. Biće cool. Biće cool. Dobro, super, super. Ovo je rastanci, pozdari, to ne smije, ono. To ne smije, to moram kad bude... A gde ideš? Ljudi, nada, koga sada? Gde ideš? Molim te, rekao mi jednu izreku narodnu, staru, ali... Recni. Poslije ću ti reći. Ajde, dobro, poslije ćeš mi reći narodno izraz, koja reci mi, inače, gdje za ozbiljno ideš? Na Novi Zeland. Novi Zeland, cool. Pa super. Pa, djecu, rekao ti mi ja, neću dobro. Ja ne rekao da ćeš mi platiti rekao. Čuvaj se. Pa da. A kad ćeš doći? To, na Novi Zeland samo se kupuje karta u jednom pravcu, koliko ja znam. U jednom pravcu za sada, dobro. Super.